Vai, vado. Moja, nemam nikdo. Nisam išao da ako višim tako i... Koliko je treba da stigne do dola? Minut 30. Išao bi ja, ali da bi te onako sam. Evo ja ću spustiti to. Ne. Meni nije problem, ja i onako spustam čitav dan. Nije stala. Nije još sad, tek možda da sad. Evo ga, usporava. Trebalo bi da stigne. Piši kad stigneš, a? Stigla, a?